Futboleri Spartak Ždrepčeve krvi završili su pripreme ovde na Kipru, a naš sagovornik je Nenad Lalatović, šef stručnog štaba kluba iz Subotice. Gospodin Lalatović, evo, finiš priprema, dobri rezultati, 4 pobede, onaj poraz od Crvene zvezde i generalno kako ste zadovoljni igrama Spartaka i ostvarenim ovde na Kipru? Pa dobro, moram biti zadovoljan, ne mogu da kažem, 5 utakmica koje smo odigrali, 4 smo pobedili, samo smo izgubili jednu protiv Crvene zvezde i tu utakmicu smo odigrali po meni drugo poluvreme jako dobro. Kako su utakmice odmicale, mi smo sve bili bolji i bolji, ali ja sam rekao, i juče su mi igrači baš kritikovali, kao šefe, molim te, popusti malo, umorni smo. Ja kažem, momci, meni, mi smo došli ovde da radimo, nismo imali baš toliko kvalitetne protivnike, da jednostavno smo sve utakmice igrali iz napora. I jednostavno, igrači su navikli tako kod mene da rade, kod mene mora puno se radi da bi se pravili dobri rezultati. I ono što je bilo bitno, ono što je meni, za mene bilo bitno danas, da se niko nije povredio, da smo pobedili utakmicu. U prvom poluvremenu su nas imali 200% šanse, nismo iskoristili. Postigli taj pobednički pogodak i vraćamo se u Suboticu onako sa nekim pobedničkim elanom. Ali kažem, moram da budem iskren, ne mogu ja sad da kažem za 2-3 utakmice koje smo odigrali ovde, stvari dve su bili ekipe iz druge lige. Da, treba biti realan, uvek iskren. Da, sa Kipra i jednostavno to je više bio na nas tako jedan malo jači trening. Prave provode su bile protiv Apoja, koje smo pobedili 1-0, protiv Crvene zvezde smo izgubili 3-1 i danas protiv Želje smo pobedili 1-0. I kažem, sve u svemu mogu biti zade, uslovi su bili fenomenalni na Kipru, hotel sjajan, hrana sjajna, da smo imali samo bolje protivnike, mislim da je ovde, da bi ovo bio pun pogodak, a i ovako sam jako zadovoljan i srećan što smo bili ovde, jer smo uslovi imali dobri, samo da smo malo bili bolji protivnici. Jak rad, posebno na fizici, to je nešto što vas prati u trenerskoj karijeri. Da. Znam iz priče igrača. Da, pa jeste. Znači, jednostavno, ja uvek volim da kažem futbalerima, znači, i uvek tako i poređujem. Ja kažem, koliko vaši roditelji rade ujutru od 8 do popodne do 5 ili od 9 do 5, rade za 400-500 evra. A rekao, vi zarađujete dobre pare i kad izađete na teren tih sati i po vremena, hoću da izađete da cedite majicu, da zno izbiva iz vaše majice, jer ako trenate 2 podnevno, to je samo, dajde da kažemo, 5 sati rada, odnosno na vaše roditelje, koliko rade, to je ništa. I prema tome, ako budete radili, imat ćete i za vas i za vaše roditelje, jer vaši roditelji mogu sutra i zavise o vas, jer oni nemaju ta primanja koje vi imate i tako da jednostavno mene zanima da li ste umori, niste umori, mora da se radi, radite za vas, za vašu porodicu, ako budete spremili, budete igrali dobro, bit će dobro vama i vašoj porodici. Tako da je uvek, nekako, to je uvek bio moj motiv mene kao igrača, ako ja budem bio dobar, ću moći da pružim bolji život i svom ocu i svom bratu, tako i oni treba da rade za sebe, da pruže bolji život i sebi i svojoj porodici, a ovo je jedan sport koji je lep, koji oni vole što rade, a dobro plaćen. I jednostavno, ekipa da bi pobeđivala mora biti spremna i kod mene igrači moraju da igraju oba pravca, moraju biti spremni jer samo kad si fizički spreman onda jednostavno i mozak ti bolje radi, donosiš bolje rešenje u datom trenutku, postigneš lakše golo i lakše pobeđuješ. Spartak nije bio kompletan, ima i povređenih igrača, ali me zanimaju Novajlije. Kerkez, tu i Štoper Martinović, tu i Tomović, pa evo možda da krenemo od Kerkeza. Jel samo liči na brata ili ima nešto i na terenu? Pa sigurno, mislim, i liči na brata i ima nešto na terenu. I Marko Kerkez je jedan sjajan igrač, mi smo ga doveli ovde kao slobodnog igrača i ja sam imam kako vreme odmiče i kako trenira i kako igra, on se više nameće se da i blizuje prve postaje, to je ono što mene jako raduje, ali moram i sa Tomkintom i sa Ilijom i sa svim ostaje, moram biti jako zadovoljan, mislim da su se, oni su došli malo kasnije, brzo su uklopili i jako sam zadovoljan sa pojačanjima i kako naš predsednik Nikola Radik, naravno, kao i svi ostali i ljudi iz kluba, i Dejan i Dunđa i svi ostali, na čelu sa predsednikom klubom Nikolom. Znači, stvarno smo jedan dobar tandem, ovde se osjećam jako lepo. Prihvaćen sam od prvog dana kao da sam ovde, boga mi, 5 godina. Znači, prihvaćen sam, ovde se osjećam, ja volim te klube koje ima ta porodična atmosfera. I ovde se osjećam kao da sam član ove porodice, jako mi je lepo u Spartaku i daću sve od sebe da uđemo u play-off, jer bi to bi stvarno bilo jedan sjajan rezultat za nas, jer kad sam došli, mi smo samo 16 bodova i bilo je prosto nemoguće sad razmišljati o play-offu. Ako budemo uspeli da uđemo u play-off, to će biti zasluga, naravno ne moja zasluga, ljudi koji vode klub i zasluga prevashodno najviše igrača, pa tek onda Strumov Trušta, pa tek onda moja. I morao bi još jednom da pohvalim rad omladinske škole Spartaka, naši mladi igrači koji su došli ovde. To su sad deca iz Subotice, ja sam impresioniran njime, njihovim kvalitetom i zadovoljan i to je samo pokazatelj da u Spartaku i omladinskom pogonu i omladinskoj školi se radi jako dobro, da imamo dobre trenere, dobre direktore škole i da će ovi momci koji su danas bili s nama ovde na priprema, da će oni sigurno budućnost Spartaka. Šta kažu Subotičani, mislim na građane, navijače Spartaka, kad vas sretno na ulici. Zapalili ste vatru malo u najsevernijem srpskom gradu koji ume nekada bude i letargičan. Da, pa dobro, znate kako. Iskreno da kažem,
mene ljudi ili vole ili me ne vole. Mene ljudi, ja sad kad sam došao do Sparte, bilo dosta ljudi kaže, jao, kad si bio, kad si igrao pred nas, nismo te, nikako te nismo volili. Sad kad smo te upoznali, bar si nam i drag i sve ostalo, ja sam uvijek govorio, meni vole ljudi da sude kad mene upoznaju, dok me upoznaju promjene mišljenja meni. Znači, jednostavno, prihvaćen sam lepo i ja, moram da kažem, ja nikad nisam imao problem, nikad van terena, ni sa jednim navijačem. I ja tu skinem kapu svim navijačima, mi možemo da vodimo rat, što se kaže, kad počne utakmica, oni plate kartu, pa eto, ja vodim utakmicu kako vodim, oni malo navijaju kako navijaju, ali poslije kad je to privatno, i od navijača Partizana pa do navijača sada svih ostalih klubova, kažem navijačima Partizana, imam nekog najveći sukob na utakmici, ali njima skidam kapu, oni su i prema meni stvarno onako fair i korektni, kad se nekaj sretnemo u gradu, čak hoće popričaju, sami se slikaju, ali na utakmici naravno oni plate kartu pa je malo vređaju. Ali hoću da kažem da sam srećan zbog toga, da god se pojavim bilo kom gradu u Srbiji, više, mnogo ima više ljudi, oni koji me vole nego što me ne vole i hoće da priđu sad da popričaju, da se slikaju. Ja stvarno svakom posvetim pažnju, da li je to dete od 5 godina, čovjek od 65, meni sasvim svejedno, ja sam tako vaspitan, sa svakim popričam, ukažem mu poštovanje, jer on ukaže meni kada hoće da slika sa mnom i ja ukažem njemu što popričam s njim i šta god me pita, ja mu poslije nade to 5 ili 15 minuta, meni je svejedno za neko ko je tako kulturan i ko želi normalno popriča sa mnom. U taktičkom smislu, forsirali ste igru sa trojicom centralnih bekova, sa pojačanim veznim redom, Mudrinski, vidjeli smo ga u ulozi kapitena, da li je to nešto najbliže startnoj postavi, recimo kao u ovoj prijateljskoj utakmici protiv Železničara, ili pa, još su otvorene karte? Ja radim 11 godina kao trener i uvijek sam igrao sa 4 pozadi i dalje ću to praktikovati. Ovaj tim je pravljen, da je, u Gatu sam promijenio sistem, da Gat je bio, da, mi u Gatu u play-outu nismo izgubili 7 utakmica za redom, a nismo mogli se pomerimo ni za jedno mjesto. I nažalost ispali smo bili iz lige, ali smo igrali jako dobro. Ovaj tim kad sam došao, preo sam ga od Kiržakova i tim je pravilno se igra sa 3 pozadi. Mi smo u pripremnom periodu svako drugo poluvrijeme koje smo igrali sa 4 pozadi, od Crvene zvezde Apela, igrali mnogo bolje nego kad smo igrali sa 3. Ali u ovom trenutku vidjet ćemo, morat ćemo početi provesti sa 3, ali sigurno ću rotirati, zavisi od rezultata. Ako imam rezultat, možda ostajem sa 3, ako nemam rezultat i želim da pobijedim, promijenit ću formaciju u toku utakmice u 4. Tako da su moji igrači trenirali i pripremali se da igraju i sa 3 i sa 4, tako da kad u toku utakmice menjam formaciju, da u obe formacije mogu da se vrlo dobro snađu. Težak je raspored na početku ovog prolećnog dela, nazovimo ga tako, mada će vjerojatno biti zime i snega kad se vratite u Srbiju. Neće biti lako za Spartak, cilj je pretpostavljam play-off. Pa sigurno da je cilj play-off. Nas 4 boda fali, nam treba da budemo četvrti, a 5 da budemo od pozadi, ona je ekipa koja ispada, koja igra barašut. Opasna zona. Pa opasna zona, baš tako. I prvenstvo je jako izjednačeno i to je ono što me raduje. Volio bi da uđemo u play-off jer mislim da Spartak kao klub i Subotica Krat zaslužuju Spartak u play-offu i ovaj tim zaslužuje i uprava kluba koja stvarno mnogo toga čini za nas. Zaslužujemo svi zajedno da budemo u tom play-offu. Neće biti ni malo lako, ali mi ćemo jednostavno dati sve od sebe jer, kažem, treniramo dobro, imamo dobar tim, imamo sjajnu upravu kluba, imamo sjajne navijače. Subotica je sjajan grad i Spartak klub zaslužuje da ima svoj klub u play-offu. Ja se nadam da ću u tome uspjeti, kažem, ali što ste rekli da za raspored, ja se evo Bogu sad izvinjam. Ja uvijek znam, kažem, ja sam Bože, tvoj sin i vjerujem u Boga, ali nažalost kao da smo na Boga kamenje bacili, naravno da to nikad ne bi uradili, ali imamo evo raspored, idemo Kruševac, dolaze nam Lučani, pa onda gostujemo dve zare. Mi posljednjih 5 smo gostali Pazaru, gostujemo Kruševcu, idemo u Lučane, gostujemo Vojvodini, gostujemo Voždovcu. Dolazi nam Pazar, idemo Čukaričkom, dolazi nam TSC, idemo Partizanu. Dolazi nam Radnički, idemo Kragovicu, dolazi nam Javor. Znači raspored imamo mi, Voždovac i Lučani imaju jako težak raspored. Kragovic ima lakši raspored od svih nas. Od te 4 ekipe, možda se još neko priključi od pozadi, nikad se ne zna, će se boriti. Dve će ući u play-off. Ko će biti te dve ekipe? Svi imaju sjajne i timove, sjajne trenere, sjajne igrače, sjajne uprave kluba. Tako da kažem, ja ću dati sve od sebe, što je s moje strane, da budem nakon čist pred sobom i da damo sve od sebe kako mi igrači, tako ja da uđem u play-off. I mislim da, kažem, Spartak i Subotica to apsolutno zaslužuju. Crvena zvezda, nezaobilazna tema kada je reč o Nenadu Lalatoviću. Kako vam izgleda? Kako vam izgleda? Ja vam da kažem uvijek i Crvena zvezda i Vojvodina. Jer ja sam uvijek moram to pomenuti zašto ovo pričam. Ja Crvenu zvezdu volim i to nije sporno. Ja nikad neću reći da ne volim Crvenu zvezdu. Jer bi ja lagao samog sebe. Ja sam tu poniko, mene Crvena zvezda napravila, mene Crvena zvezda moja majka koja me je rodila. I Zvezda me napravila. I ja sam... A Vojvodina u trenerskom smislu, ako ne greš. Bravo, baš tako i Zvezda. Nešto i pogodim. Jeste, Zvezda je moja igračka majka. Vojvodina moja trenerska majka. Vojvodina mene usvojila, Vojvodina mene pevala, navijači Vojvodine teško primaju, prihvate neko, pevala Lala te majster Vojvodina za titul, ja sam Vojvodini vratio sa najviše pobjede u istoriji tog kluba i imati najviše pobjede u istoriji Vojvodine, to je veliki uspjeh svakog trenera i osvojiti jedan od 4 trofeja. Nakav trofej smo donili našim navijačima u Novi Sad po znaku finala u Nišu. Tako da kažem,
Crvena zvezda je uvek neizbežna i ja bih se ogrešio, ja Crvenoj zvezdi ove sezone želim da osvoji duplu krunu, jer Crvena zvezda ima tim za duplu krunu. Kako zove Vojvodini bih voleo, ali ajde da se kažemo, Zvezdi, da Zvezda je osvoji titulu, Vojvodina je osvoji kup i da Vojvodina bude treća, da proba da bude u grupnu fazu konferencije Lige, jer Novi Sad to zaslužuje, a Zvezdi navijači zaslužuju da Zvezda igra grupnu fazu Lige šampione, a od Vojvodine navijači zaslužuju bar da Vojvodina igra konferencije Ligu. Ja želim jednoj drugoj ekipi puno sreće. Ajde, ne delimo pehare mi, nek se osvoje na terenu. Naravno, ja ne delim pehare, to su neke moje želje, moje srce to tako voli, moje srce bi to tako htelo. Naravno, to je moje srce želje. Mora pohvalim Partizan. Ja kažem, meni dosta put, neki put neko će zameri, pa kaže, neki put pričaš lepo pred zam, pa zašto ne pričam? Partizan je prvi na tabeli, beži bod Crvenoj zvezdi, ja čestam ovom prilikom Igoru Dulje na sve rezultatima koje je napravio, čestam naravno i Partizanu na igrama, ali kažem opet, Crvena, kad sam rekao, za Crvenu zvezdu će osvojiti titul, mislio sam iz razloga što je Zvezda ima veći fond kvalitetnih igrača od Partizana, ali ako Partizan osvoji titul, ja ne skidam kapu, kažem, ne zanima, mene zanima stvarno moj Spartak, ali hoću da kažem da ja Partizan ne mrzim, ne navijam za njega, ne mrzim ga, ove klubove, Zvezdu i Vojvodinu volim, to ne mogu da lažem, i još jedan klub mi je jako drag, to je Niš, na čelu sa mojim bivšim gazdom Visim Tončevim i apsolutno želim da Radnički izađe iz ove opasne zone iz Niša i da sljedeće sezone i oni jure tu borbu za Evropu. Za kraj razgovora, gde vidite sebe na leto i gde vidite klub? Ili sam možda trebao da obrnem redosled. Gde vidite klub, da, na kojoj poziciji na tabeli i gde vidite sebe na leto? Pa klub vidim Spartak u play-offu. I to je ono što bi ja bio stvarno presrećen. Jer kad sam došao, Spartak se borio za grčevito, za opstanak, imao samo 16 bodova, posle, ja mislim, 16-17 kola. Sad imao 25, u pet utakmica koje sam vodio Spartak, imali smo, kad sam preuzio, 3 pobede i 2 poraza. Vidim Spartak i želim da vidim Spartak u play-offu. Sebe da vidim, pa ja ne bih imao ništa protiv da ostane mi na letu u Spartaku, da ovaj tim ostane, da dovedemo još 2-3 pojačanja na ovaj tim i da Spartak sljedeće sezone juri Evropu. Jer mislim da bi sljedeće sezone Spartak, da prođeš onaj priprem sam, dovedemo još 3-4 igrača, bi imali velike šanse da budemo među prvih 5 i da izađemo Evropu, ali kažemo još jedan puta, ima nekih naznaka da opet na leto mogu da napustim Srbiju i da odem inostranstvo. Kada će se i da li će se Nenad Latović vratiti u Crvenu zvezdu kao šef struke? Pa to nije pitanje za mene, to je pitanje za Zvezdana Terzića. Ja, Kako vi razmišljate o toj mogućnosti? Pa dobro, ja sam siguran da će jednog dana vratiti. Kad će se vratiti, ne znam. Ja sam neko koji je stvarno dao sebe mnogo Crvenoj zvezdi. Kad sam preuzeo trenersku palicu, nijedan trener nije imao budžet kao ja. Moja plata, evo, nije ću da ja sam bila 5000 evra. Igrači su imali po 3000 evra. Nije bilo struje, nije bilo vode. Trebalo tad gurnuti Zvezdinu decu Luku Jovića, da debituje sa 16 godina, da bi igrao oba derbija, Ristića, Grujića, Jovanovića, Rajkovića. Rajkovića sam ja lično dao kapitansku traku. Zvezda je stala na noge. Posle toga treneri kako su dolazili posle mene, ja sam otišao u Borac i Čačka, posle toga je bio drugi posle 17 kola. I onda otišao u Vojvodinu i Vojvodina me, a prvo Čačak me lansirao, onda me Vojvodina prihvatila i ja to ne mogu da zaborim. I niti navijačima Vojvodine, niti fudbalskom klubu Vojvodina. Ja sam tad bio neki način sam se osjećao odbačen od Crvene zvezde kao trener, a mnogo sam je dao. I mislim, meni je ono što boli, što me nisu posle toga dočekali da mi pruže ruku. Kaže, ne, hvala za sve što si radio. Ne mislite da Crvena zvezda treba da vam vrati? Ne treba meni da vrati Crvena zvezda, mislim da vrati. Mi smo svi tu da radimo u interesu kluba gde radim. Ja sam bio radio u interesu Crvene zvezde, ali kad sam odlazio sam zaslužio sam bar da mi dođe, da kažu hvala ti za ovo sve što si uradio, došao si kad nije bilo struje, vode, radio si za 5000 platu, igrači po 3. Ja sam tražio tada, sećate se, Krunića, koji igra u Milanu, Čavrića. Sam tražio Zvezdana Terzića, Krunića, Čavrića, Stojkovića. Rekao sam, sva Zvezdana deca, da mi ostanu Milija Šipečnik, da mi dovedemo Kataja, Lukovića. Rekao sam sa 4 iskusna igrača, sa 6 mladih igrača, sa Krunićem i Čavrićem još, i sa Zvezdom decom. Rekao sam, hoću da radim 2 godine za džabe, za 2 godine, osvojit ću sigurno jednu titulu i napriču 30 miliona eura Crvenoj zvezdi. Ako to ne budem uradio, radio sam 2 godine za džabe, ako budem to radio, dajte mi neku platu koju vi smatrate da sam služio 2 godine, ja se prihvatim da potpišem takav ugovor. Jednostavno, naravno, to nije bilo moguće, ali ja sam vidio takvu viziju Crvene zvezde i verujte mi da su me to poslušali, Zvezda bi za te 2 godine uzela i sam jednu titulu, napravili bi plejadu mladih igrača koji su ponikli u Crvenoj zvezdi sa Čavrićem, Krunićem, vratili bi Stojković Zvezdino dete, teo sam da se vratim u Jadin Savić tada, teo sam da se dostane Mijajlović, vratio se malo kasnije, ali vratio se kad sam ja otišao. I jednostavno, ja bi napravio, verujte mi, tu čudo.
ali jednostavno nisu imali tu srpljenje za mene. Ja sam poslat posle toga u Čačak, bez pozdra, bez ničega, i to je ono što zameram. A da ću se vratiti opet jedan dan Crvene zvezde, opet kažem, to se zavisi od prvog čoveka Crvene zvezde, Zvezda Terzića. Ajde da se ne vratim, ja ću za Crvenu zvezdu, protiv koga god igra, uvek navijati i želiti sve najbolje. Hvala na izdvojenom vremenu, mnogo sreće i na profesionalnom i na privatnom planu. Hvala vama puno. Bio je to, dakle, Nenad Lalatović ovde na Kipru, fudbaleri Spartaka Ždrepčeve krvi svoje pripreme su završili i imaju velike ambicije u nastavku takmičarske godine da se domognu play-offa, kao što ste to i čuli. Za Arenu Sport govorio je Nenad Lalatović, toliko za sada odavde sa Kipra.